isprobamo eksperiment sa sirćetom i sodom bikarbonom. Ja imam već spremno, kao što možete da vidite. Tu je moj brat da mi pomogne malo, samo da mi drži ovu bocu. Sad ćemo to da isprobamo. Stavite. Evo ga. Evo ga, kao što možete da vidite, balon se naduvala. Mogu da zatvorim balon.